Filip car se pokajao ZBOF raskida, otkrio koliko obožava Dalilu Filip car, nastavio je da se jada u pušionici Lazaru Čoliću Zoli i Irmi Sejranić, pa otkrio šta ga sve muči kod Dalile Dragojević. 5 godina proveli zajedno, došli, pa krk nož, on familiji, prijateljima, na stranu sve, ali ja glup nisam. Koliko god ja sam se vezao, volim je i to me ubije. Može da bude najkvarnija, ali mene voli i napravila je 100 gluposti radi mene. Ja znam kad smo u krevetu, osetim i hemiju, ona se meni prepusti. Voli mene kao Boga, a ne može da pobegne od svojih loših karakteristika, govorio je Filip. Voli te, a voliš i ti nju, i bojiš se da nema budućnosti, dodao je Zola. Ne da se bojim, nego znam, ja produžavam agoniju. Izaći ćemo napolje i na prvoj svađi se rastajemo, dodao je on. Ona ima kvalitete koje mnoge žene nemaju, ali kad staviš na vagu vrline i mane, njene loše stvari potope sve dobro, kao i kod mene, pričao je Filip. Ta mala Ana kad smo se posvađali, zvala je Zolu da pleše sa njom, ubacila se Irma. Sad kažeš da si ljubomorna, istakao je car. Ne, nego pričam kakva je ona, pravdala se Irma. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.